I ovog četvrtka vodimo vas u zemlju roditelja. Uživo u programu Dečiji frizer šišeće mališane, sredivaće frizure. Ovog jutra govorimo o tome kako da šišanje mališana ne bude stres za decu ni za roditelje, ali i kako treba negovati nežnu dečiju kožu. A ovaj naš mali gost jedva čeka, izgleda da bude ošišan. Odgovore na ta pitanja potražit će naša Sunčica Maksimović sa njenim malim i velikim gostima. Miško, zvali su ga Miša, nikako nije hteo da se šiša. I samo bi plakao, kme, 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 neću da se šišam, ne, ne, ne. Tada se Miša ošišao i stao ispred ogledala. Ma ko je ovaj lepi dečko, niko nije lep kao ja. Legenda kaže da Miša nije jedini i da ima dece koje uživaju u šišanju. Danas ćemo upoznati neke od njih. Lazara ste već videli. U zemlji roditelja ovoga jutra govorimo o tome kako da se pravilno neguje dečija koža i kosa, koliko često bebi i dece treba da se kupaju, kako izabrati preparati, kako pripremiti mališanje za prvo šišanje, ali i o tome kako se boriti sa ekcemima, dermatitisom, temenjačom. U gosta nam stiže Jelena Vasović, viša medicinska sestra iz telefonskog savjetovališta Halo Beba, a pre toga da vas upoznamo sa najmlađim i najslađim gostima, sa nama su Lazar Rnjak, njega ste već videli i čuli, i tvoj Đorđe Petrović, koji ima 4 godine i uživa u našem programu šišaćih dečiji frizer Lidija Ćirković. Dobro jutro, Ćirić, dobro jutro, dobro nam došli. Đorđe, hoćeš li ti, molim te, prvi da mi kažeš koliko često ideš kod frizera? Kada me mama dovede. Kada te mama dovede? Da. Dobro. A kaži mi, kakve frizure ti voliš da imaš? Jel voliš da ti je kratka kosa? Lepu. Pa da, tako kažeš frizuru. Molim vas jednu lepu frizuru. Lepu frizuru. Lepu frizuru. Dobro. Kada si poslednji put bio kod frizera? Se sećaš? Sećam se. Kada? Juče. Juče i danas i ponovo? Da. Da baš bude lepa kosa. Jel da? Dobro, Đorđe, rekli smo imaš 4 godine, a rekao si mi da nešto i treniraš. Šta? Futbal. Futbal. Gde treniraš futbal? Kod moj kuće. Kod tvoje kuće, u dvorištu. Bravo, bravo. Đorđe, sada će Lidija i tebi da sredi frizuru, pre toga da sredimo Lazara. Lidija, dobro jutro, dobrodošli u zemlju roditelja. Lazar nam je malo nestrpljiv, pa ste prvo krenuli sa njim. Dobro, mama će da priđe da uzme Lazara. Lazu, da. Kažite nam, kako da deca nemaju stres od frizera? Kako da, kako kažem, uživaju kada dođu na prvo šišanje? Pa evo kao Laza što je uživao, ali dobro, malo je drugačija atmosfera zato što je studio. Laza prvi put nije, mislim, bukvalno reč rekao. To ne znači da sva deca tako reaguju, deca obično plaču. E sad, ne treba, kad je tako malo dete, onda ne možeš nikako da ga pripremiš, pošto je, mislim, beba. Onda idemo na sreću, šta, onda zabavljamo ga ili neke... A šta je vaš savjet? Kada bi dete trebalo prvi put da se dovede kod frizera na šišanje? Ja bih, ako je muško dete, onda što ranije, ako nema neku dugu kosicu. A čak i ako ima, možemo da nešto... Kažete što ranije, na šta mislite? U prvoj godini, oko prve godine? Pa ja imam, ne, pa da, ja imam bebe od 40 dana, tako da ne znam, sada sve zavisi od roditelja. Neki imaju običaj da ga prvo sveštenik šiša, pa onda ja, nekima je sve jedno. Tako da može i pre toga, naravno. Imala sam i iskustvo sa mlađim bebama. Dobro, šta je vaša preporuka kao frizera? Pretpostavljam da vas to i mame često pitaju koliko često deci treba prati kosu, koliko često ih šišati? Šišamo ih, znači, ako su muška deca, ako su ovako kratke frizure, na jedno mesec, mesec i po dana. Uzmi lakije. Kad je bio vrah. Pa da, eto, on se kupao, znači redovno se kupa. To je bitno, to je bitno. Tako je. Na mesec i po dana, sad sa malo dužom kosicom, možemo da, možemo možda na 2, 2 i po meseca, 3. To bi savjetovala roditeljima. Imamo problem u stvari kada deca ne dolaze. A to nije stvar estetike, to je u stvari stvar zdravlja kose, je li tako? Pa dobro, važno je da imamo, kao što mi volimo da imamo lepe frizure, dobro je da nam i deca imaju lepe frizure, ali naravno i stvar za zdravlja.
A kada smo kod zdravlja, rekli smo da je temenjača kod beba veoma česta. Šta je vaš savjet u tom smislu? Šta raditi? Kako je sprečiti? Čim se rodi beba, znači stavlja se ulje na teme. To vam kaže i babica, verovatno. Ja to znam, mislim, onako još... Iz prakse. Tako je, iz prakse. Mama uvijek maže ulje na stomak. Na stomak, e. Na stomak i na teme, dobro. Dobro. To je da nema strije. To je protiv strije, dobro. Mislim, nekad se pojavi i kasnije temenjače, sve zavisi. Naprimjer, i to ima veze sa šišanjem. Kad roditelji dugo našišaju decu, a gore je gusta kosica, može da se javi temenjač. Isto tako koristimo neko ulje, ekoderm ili bilo šta. I onda koristimo kao gel i onda uveče skidamo da se temenjača... da temenjača omekša i da onda lakše skidamo to. Jer ja kad uradim sa češljem, ovako kad ih češljem, onda osetim da je temenjača prisutna. Lidija, vi nastavljate sa radom. Primećujemo da Đorđe ima prelepu frizuru. Biće, verujemo, do kraja emisije još lepša. Hvala vam. Malo kasnije ćemo pričati i o tome i razgovarat ćemo kako negovati kosu devojčicama. Daćemo i savete mamama kako da naprave svojim devojčicama lepe frizure. Pre toga saznaćemo kako pravilno negovati bebinu i dečiju kožu. U goste nam stiže Jelena Vasević iz Halo Bebe. Evo o čemu ćemo pričati. Održavam higijenu, bolest udara o stenu, o mene se odbije i zdravlja se napije. Održavam higijenu, bolest udara o stenu, o mene se odbije i zdravlja se napije. Jelena, da krenemo od početka, prvo i osnovno, uglavnom pitanje novih mama jeste koliko često se kupaju novorođenčad i bebe? Dobro jutro, hvala na pozivu. Na to je onako, delo je jednostavno kao nega bebine kože, međutim jako je kompleksno. Moramo da sagledamo sve aspekte, da je bebina koža drugačija nego kod nas odraslih. Iz toga zahteva posebnu negu. Najčešća situacija sa kojom se susrećemo je da roditelji kada izađu iz porodilišta, odnosno pre nego što mama izađe iz porodilišta, kupe svu moguću kozmetiku koja postoji u apotekama i prodavnicama i onda pitaju čime da kupaju dete. E sad, to je pitanje šta je kupanje, a šta je svakodnevna nega bebine kože. Kupanje sa jakim mirišljavim kupkama nije preporučljivo, pogotovo u prvih meseci ili dva meseca po rođenju deteta, jer trudimo se da očuvamo taj zaštitni sloj na bebinoj koži sa kojim se beba rađa. I sva ta jaka hemija i te jake kupke skidaju, odnosno narušavaju taj zaštitni sloj kože. Zato je dovoljno kupanje nežnim sapunima, to su takozvani sindeti, i to ne mora da se dešava svaki dan, znači to kupanje deteta. Ali je neophodno i više puta u toku dana prati bebu, umivati, prati te rizične delove, prevoje ispod pazuha, anogenitalnu regiju, jer tu se nakuplja ta nečistoća koju je potrebno uklanjati. A što se tiče kupanja sa preparatima, koje su preporuke? Negde 2 do 3 puta nedeljno da bi bilo sasvim dovoljno? Tako je, svaki drugi, svaki treći dan. Ali se također razlikuje od godišnjeg doba. Nekada će se desiti da roditelji svaki dan okupaju dete ukoliko za tim ima potrebe. Ali nekada će se desiti da prođe 2 do 3 dana jer jednostavno dete se nije niti uprljilo, niti je vrućina, nije skliznulo to mleko, pa da je neophodno to detaljno kupanje deteta. Kada govorimo o nezi kože, koji su savjeti sada u zimskom periodu? Kako negovati kožu bebe i nešto starijih mališana? Koža kod beba je nešto suvlja nego kod nas odraslih i zato je, kažem, neophodno koristiti medicinske preparate, pogotovo kod dece koji imaju osetljivu kožu. Znači da se strogo vodi računa koji se preparati koriste. Kod odrasle, nešto, ne kažem odrasle dece, kod starije dece, potrebno voditi računa kada se deca izvode napolje. Jer znamo kako mraz, vetar i to hladno vreme. Jel se tada preporučuju neke kreme za zaštitu? Tako je, postoje baš specijalizovane kreme koje su namenjene za zaštitu dečije kože, pogotovo u rasiće obraza tih izloženih delova. Kažem, ne zaboravite uvek ruke da namažete i uši da namažete deci, da ne bi došlo do jakog crvenila, pucanja i tog preteranog isušivanja kože. A šta ako dođe do toga? Onda postoje kreme koje su namenjene za to, znači za nego osetljive, odnosno iritirane kože, nešto
što će umiriti bebinu kožu, odnosno detetovu kožu po povratku od negde napolje. Pogotovo ako idu na planinu sa decom, tada više puta mazati. Nije dovoljno samo pre izvođenja, nego i kad su napolju stalno dodavati te zaštitne kreme. Da, ekcem i dermatitis mogu da budu česta pojava kod mališana. Šta je savjet za roditelje koji imaju decu, koji imaju problematičnu kožu? Nažalost, svesni smo da poslednjih godina raste broj dece koja se suočavaju sa tim problemom. To je ta izrazito suva koža, pojava tih, kažemo, suvih ostrvca na koži, čak nekad i pucanje kože, inako dosta iritirana koža. Kao i kod nas odraslih, svima odgovara neka različita krema. Uvek savjetujemo da se obrate lekaru, odnosno dermatologu, lekaru, kožnom lekaru, da odrede koji je to krema koja je najdelotvornija kod te dece. Znači, voditi računa, ne koristiti standardnu komercijalnu kozmetiku, već povesti računa čime se dete kupa, maže i čime se pere bebina garderoba, odnosno detetova garderoba i čime se dete hrani, jer sve to utiče na stanje kože. Da, to sam htjela da vas pitam. Koliko ishrana utiče na kožu bebe i dece? Dosta. Nije ovaj ključni faktor, ali dosta utiče. Pa smo svesni, recimo, dece koje jedu puno slatkiša u nekom tom periodu stariji od godinu dana, oni imaju nešto osetljivu kožu i pojačava se na određene namirnice, pojačavaju se ti problemi. Znači, nisu oni nužno ne uzrokuju nužno te probleme, ali mogu da pojačaju. Da ih pojačaju, da. Kako stvoriti deci naviku, odnosno da imaju pravilnu negu? Kako kod dece to pospješiti, stvoriti? Kao i za sve drugo što mi savjetujem, napraviti od toga zabavu. Znate, dugo vremena treba da prođe dok dete se ne osamostali da se samo kupa. Ali kada se kupa dece, svesni smo, dece ponekad plaču, pogotovo kada se pere kosica. Napraviti zabavu od toga, baciti neke bezbedne igračke, biti tu pored deteta, pevati, pričati, pokazivati detetu. Jer deca plaču kada ne znaju šta im se dešava. A ako su roditelji ti koji nisu zabrinuti, koji su veseli i raspoloženi, onda će i dete to tako prihvatiti. Stvaramo tu kulturu održavanja higijene. Saveti poput ovih, ali i mnogi drugi, nalaze se na besplatnoj Bebo aplikaciji. Možete li nam reći zašto je ona saveznik za roditelje? Ja sam pročitala podatak da je u Srbiji koriste oko 50.000 roditelja, u svetu čak 400.000 ljudi da je preuzelo ovu našu, tačnije vašu aplikaciju. Mi smo preponosni. Za ovih godinu dana negde prevazišli smo sva očekivanja. Tačnije, Bebo aplikacija prevazišla sva naša početna očekivanja. Skinuta je u preko 100 zemalja u svetu, iako je namenjena prvenstveno za 11, pa za 14 zemalja. Na 19 jezika. Roditelji su prepoznali da je to nešto što zaista može da im pomogne. Nju odlikuje taj veliki broj sadržaja, kako tekstualnog, tako i video sadržaja, gde roditelji na jedan klik mogu da dobiju pre svega tačne i precizne informacije. Od stručnjaka. Tako je. Stručnjaci su pisali te informacije i onda roditelji su tako stekli poverenje u našu Bebo aplikaciju koja sutra slavi prvi rođendan. E, baš, lepo čestitamo prvi rođendan. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama i savjetima koje smo čuli danas od vas. Mi ćemo se sada vratiti do Lidije koja je uživo u našem programu Šiša i sređuje mališane da vidimo kako napreduje. Lidija, gotovo, jel? E, pa Đorđe je sređen. Lepo, hoće li da dođe devojčica, da nam se pridruži? Ćao, Mila, dobro jutro. Đorđe ćemo sada da spustimo. Dođi kod mene. Hoćeš ti na stolicu da sedneš. Lidija, hoćete li nam reći kakve savete imate za frizure, za devojčice, za ove lepotice, kao što je naš današnji model? Tako je, Andreja ima 7,5 godina. Andreji smo već napravili frizuru, tako da, mislim, ovo je nešto što kao preporučujem da devojčicama ne upada u očice, dokice da mogu da crtaju, da se zezaju, da trče, a da budu uredne. Andreja, voliš da imaš lepe frizure, ali tako? Koje najviše frizure voliš? Kikice i pletenice. Kikice i pletenice, divno. Lidija, volila bih da napomenem i to da vi radite i sa decom koja su bolela od raka i sa decom koji imaju poteškoće u razvoju. Njima sređujete frizure, šišate ih kada je potrebno. Tako je. Pa dobro, mislim, to je jednostavno neophodno ovom društvu. Sa decom obolelom od raka sarađujem s Nurdorom, a decu sa posebnim potrebama radim od kad sam počela da radim, od 97. kad je počeo salon da radi. Tako da sad sarađujem sa organizacijom Dečije srce,
Tako je, na Vračaru. Oni imaju i svoje radionice. Ova majica je njihova. Vozi me ljubav, lepa poruka. Vozi me ljubav, da oni to prave, obučavaju ih da rade u kafiću. Tako da to mi je onako nešto što mi je jako važno u životu i da prenosim i na ove nove generacije koje šišam i na roditelje. Baš lepo. Kada pričamo o devojčicama, rekli ste mi da bi bilo važno da napomenemo, iako se meni moram priznati činilo suvišno, da je deci i devojčicama naročito potrebno da se kosa češlja svakoga dana. Zašto ste to napomenuli? Zato što roditelji dozvoljavaju da im deca sufliraju i govore kako neće da se češljaju. To je znači pogrešno, ne može ona tebi u 4-5 godina da kaže da nećeš. To ne bi trebalo bude stvar odluke deteta, već roditelj da odluči da mora deta se češljati. Tako je onda to pranje kose da bude obavezno, a ne da da vas neko opominje da treba da perete kosu ili da perete kosu devojčicama jednom nedeljno. Koliko često vi savjetujete pranje kose? Ne znam, ja sam moj ćerki prala šta ja znam svaki dan, svaki drugi dan, ono kad je zima. Ali kad se znoji dete i kad je kosa onako tanka i kad non stop izgleda prljavo, naravno ćete uveče oprati detetu kosu. To nije nikakva, naravno šamponi su bez nekih hemikalija. Postoji balzam za klince koji se obavezno stavlja jer obično deca budu sa učebanom kosicom. To su problemi danas roditelja i tako. Tako da za sve postoji rješenje, samo roditelj tu treba da bude odlučen. Da, rekli ste mi da su i danas vaške česta pojava. Kako se boriti sa njima, kako ih zapravo sprečiti? Pa nema što, mi ih volimo. Vaške smo naivne, ali to je deo kulture i to nije nikakav bauk. Treba samo reći roditeljima da čim vide da se, mislim, čim se dete češe, znači nešto postoji. Da li je ekcem, da li je alergija, da li su vaške. I da to ne treba kriti, nego javiti vrtiću, da ne bude onda da svi dobiju vaške, već da onda svi roditelji pregledaju. Postoje sad neke gumice za kosu koje se vezuju. E, kad smo kod gumice, evo ja ću vam dodati da napravite našem modelu Andreji još neku frizuricu. Htela sam Minji da napravim nešto. Dobro, on Minja sada je raspoložena da nam se pridruži. Ako je raspoložena, nek dođe i Minja da vidimo. Tu nam je još jedna devojčica koja ima 3 godine. Ona je isto došla danas da je ovde. Napravimo frizuru. Dobro jutro, dobro nam došla. Evo, može ovde. Minja, hoćeš u stolicu? Ne mora u stolicu. Ili ćeš da stojiš? Ajde ovde, stani kod nas. Slobodno da te vidimo. Imaš prelepe. Da, Minja već ima frizuru. Da, samo ću da im vežem jedan repič. Kikice, mnogo su lepe. Dobro. Ne, malo divnije. Ne, dobro, dobro. A kažete mi u ovakvim situacijama ništa. Hvala Minji što nam se pridružila na kratko. Kada deca ne vole da se češljaju, prosto ne daju da im mame bilo šta rade, kao što Minja sada nije dala, šta je tada savjet za roditelje? Kako da deci ne stvore nikakav strah od toga, a opet da budu negovana i čista? Kod ove mame sigurno znam da je ovo zbog kamera. Dobro, ovo je naravno. Ovo nije realno okruženje. Ali kod kuće kada postoje takvi problemi, to vas pita. Kako da vam kažem, mala je, nema šta da je pita. Malo će dete da se zaplače i to je to. To je par minuta, mislim. Jednostavno tako stiče naviku da ne ide čupava i da ne ide sa prljevom kosom. Jednostavno to je stvar kulture. I onako kako ti nametne roditelj, tako će ti biti. Kako je navik imaju roditelj, to će i deca usvojiti. Da, malo plakanja, par puta plakanja, ništa neće biti. Posle toga će dete da se navikne. Andreja, kaže mi, da li ti voliš da ideš kod frizera? Da. A šta najviše voliš? Kakve frizure voliš da ti frizer pravi? Pletenice. Pletenice, baš ovakve kao što sada imaš, je li tako? Rekla si mi da ideš u školu, je li imaš neke posebne frizurice za školu da ti pravi mama? Ne. Ne? Pravi mi samo repić. Repić. Je li češljaš kosu svakog dana sama? Sama? Bravo, svaka čast. Mama pomaže nekad. Pomaže mi kad se tuširam. E, pa dobro, lepo, lepo. Hvala vam mnogo, Lidija, hvala mnogo. Hvala mladim damama, Mini i Andreji, što su ovoga jutra došle kod nas, tako i mamama koje su ih dovele. Kao što smo čuli, priča o nezi dečije kose i kože, pitanje je zdravlja. Da sumiramo, preporuke su da se bebe kupaju na svaka 2 do 3 dana, kupke ne bi trebalo da traju duže od 10 minuta, voda da ne bude pretopla, optimalno je 37 stepeni. Dečija kosa takođe treba da se pere bar 2 do 3 puta nedeljno, da se češlja svakodnevno, da se šiša po potrebi. Važno je da kozmetika bude što prirodnija, bez štetnih hemikalija. Nekada je u redu dete okupati i samo vodom. U redu je i učiti o roditeljstvu. I zato vas u Zemlji roditelja čekamo i sledećeg četvrtka. Do tada nas možete potražiti na Instagram stranici Zemlje roditelja. Uživajte u roditeljstvu.